Ćao, u ovom Blender tutorialu ćemo naučiti nešto o UV editovanju ili UV unwrappingu. Pa prvo, šta je to? Mi ovdje imamo našu kocku koju ću sada izbrisati i dodat ću novu. I ovdje ću isključiti Generate UVs. Zašto? Da bi se moglo nešto da vam pokažem. Mi kad idemo u Shading, New i ubacimo neku teksturu, ja ću ubaciti sada ovu sa poligona koji sam našao. Mi ćemo vidjeti da se ovdje nešto i nije puno promenilo. Možda je boja postala malo tamnija. To je zato što nemamo UV mapu. Međutim, kada mi imamo UV mapu, koju ću sada ponovo uključiti, dodajemo isti materijal, mi vidimo da imamo našu teksturu na našoj kockici i da ona izgleda jako dobro. Zašto je to tako? Kad idemo u UV editing, mi vidimo da imamo ovaj neki pattern. To smo naučili u 6. razredu osnovne škole i to je naša projekcija kocke u 2D-u. Znači ne u prostoru, nego u dvodimenzionalnom prostoru. Kako mi ovo možemo da dobijemo? Tako što mi u naše telo dodajemo neka prosecanja i sada je pitanje kako to prosecanje. Zamislite da je vaše telo od papira i vi sad trebate da sečete neke ivice kako biste vi mogli ovo da postavite ovako na neki stoj ili tako nešto, a da se pri tome ne pocepa. Kako biste to uradili? Vi biste prosecali ovuda i onda biste ovu površinu preklapali ovuda. Dakle, prvo podešavanje. Kad stisnemo prvo ćemo stisnuti Live UV Unwrap i u našem UV editingu mi ćemo stisnuti i UV Sync Selection. To jednostavno pomože tako što kada deselektujemo ovdje nešto, da se to ovdje i dalje prikazuje. Evo. Svi naši dijelovi su i dalje tu. I sada kako ćemo ovo da uradimo? Mi ćemo da prosečemo ovuda i ovuda, Ctrl E, Mark Sim, i mi direktno vidimo da ovdje nešto nije u redu. Zašto nije u redu? Zato što mi smo sada prosecali ovuda i ovo možete da zamislite, ove distorcije, kao da ste pocepali papir. Dakle, distorcije možete da vidite kad idete na View, Overlays i Stretching. Stisnete N da biste izvadili ovo. Svuda tu da je plavo, dobro je. Svuda tu da je zeleno, nije dobro. Kako ćemo sada dalje postupiti? Izabrat ćemo ovu i ovu ivicu, znači suprotno od ove koje nismo selektovali i baš kod one koje smo selektovali na početku. Stisnemo Ctrl E, Mark Sim, i ovo već izgleda dosta bolje, međutim ne kako treba. Stisnemo i ovdje kako bismo dobili neko C, Ctrl I, Mark Sim, i dobro je. Kako vi sad ovo možete da zamislite? Mi imamo ovo nešto, ovo neku 2D projekciju. Kada ja izlazim, ja ću sada dodati neki plane. Ovo ne morate da radite, ovo je samo suština svega ovoga kako bi se mogao da vam pokažem. Ja ću sada modelirati ovu kocku u 2D-u. Znači idemo ovako. Ovako. Dakle, mi sad imamo istu ovu projekciju u 3D-u koju ovdje imamo u 2D-u. Kada idemo ovdje na U i Unwrap, mi vidimo da istu projekciju imamo kao i na kocki. Zašto nam ovdje ne trebaju prosecanja? Zato što je ovo
već fizički sve odvojeno i zato nama ne trebaju ova neka veštačka prosecanja. Međutim, neko bi sad rekao, pa to ne liči ni malo na kocku, pa ću ja na ovom primjeru objasniti kako se radi ovo što smo sada malo pre uradili. Mi primećujemo da imamo prosecanja ovuda, ovuda i ovuda i ovde nemamo. Mi sad možemo vidjeti da ovuda, ovuda i ovuda nema ničega, znači nemamo ništa što je povezano s ovim, a ovuda ima. Tako da ovde nema ničega, to jest ovde nema prosecanja, a ovde ima nečega. Znači mi možemo ovo da preklopimo, znači što ovde nije presecano, mi ovu stranicu možemo da prebacimo ovuda. To ćemo sada ovde uraditi. Znači R za rotaciju i evo ga. Mi s ovim prosecanjem smo bukvalno to uradili. Mi smo uzeli ovu stranicu i prebacili ovuda. Sada, mi ovuda i ovuda nemamo prosecanje. Ova ivica je ova ivica i ova ivica je ova ivica, ova ivica tamo je ova ivica ovde. Nema prosecanja, znači mi možemo to lagano da rotiramo, a sa ovih strana ima prosecanja, tako da je sve ovo i ovo odvojeno od tih stranica. Znači kada mi to sada ponovo rotiramo, mi možemo da dobijemo lagano veliki deo kocke. Sada ostaje samo još dva dela, ovaj i ovaj deo, i kada se vratimo na našu kocku, mi vidimo da ni tu nema prosecanja. Ovde i ovde apsolutno nema ničega, zato što ništa nije ni povezano sa time. Znači kada idemo ovuda i ovo rotiramo i ovo rotiramo, onda vidimo da imamo skoro celu našu kocku. Kada ovo rotiramo ponovo za 180 stepeni, onda je naša kocka kompletno zatvorena. Kada stavimo našu teksturu na tu kocku, isto će biti. Znači, bukvalno imamo istu kocku kao i ovde. Sada, ajmo da isprobamo nešto drugo, na primjer cilindar. Evo ga cilindar ovde, stavit ćemo ga samo u origin i evo ga ovde. Znači, mi ovde imamo ovo sa strane, ovo, to je ovo dugačko, gde ima puno prosecanja, to jest nisu prosecanja nego su segmenti. I imamo to na samim vrhovima, ove krugove, i oni su ovde. Kako ćemo mi to uraditi? Znači idemo Ctrl E, Mark Sim na ovu celu površinu i mi dobijemo ovaj kružić i ovaj veliki krug. Taj veliki krug vidimo da ima i žutu i naranđastu, znači i zelenu i sve što ne treba. Treba da bude skroz plavo. I kako ćemo to dobiti? Idemo i na ovu drugu površinu i dobijemo ovaj drugi krug. Ovo je sada sve ponovo žuto. Znači, mi smo sada ovde imali prosecanje oko ove ivice, ovde smo imali prosecanje oko ove ivice, sada je pitanje zašto je ovo tako distortovano kao krug, a ne pravo kao pre. To je zato što je ovo sve povezano. Da ne bi bilo povezano, bilo bi dobro. Znači, mi ovde moramo da prosečamo negde. Bilo gde, bitno je, mi gledamo sada naš deo, našom kamerom odavde. Znači, mi pokušavamo što dalje od kamere da se ne vidi, da prosečamo naš deo, kako bismo mi mogli da ne vidimo neke tranzicije, pošto kada stavimo ovde naš materijal, mi ćemo primetiti da tu gde imamo naša prosecanja, naša tekstura ne može da se premapira. Znači ovde nemamo taj prelazak, gde već ovde,
kada idemo na našu kocku, koju sam malo pre izbrisao, mi imamo takve prelaze. Znači ovde tekstura iz jednog dela prelazi u drugi i to je jako dobro, ali mi to ne možemo dobiti na svim površinama. Barem ne ovde, zato što je ovo kružna površina i ovo nikada neće izgledati kako treba. I mi barem želimo da bude što bolje, kako bismo mi mogli da to vidimo, da bismo mi mogli da vidimo našu teksturu kako treba. Sa ovom teksturom mi sada nemamo taj problem, međutim ja to sada vama mogu da pokažem sa nekom drugom teksturom. Samo ću ući u moj folder sa teksturama i evo ubacit ćemo ovu. I mi ćemo direktno vidjeti naše prosecanje ovde. Možda ga ne vidimo direktno, ali ga ima. Pogotovo kada mi sada skaliramo našu teksturu, da imamo evo ga UV editing. Sada mi hoćemo da ovo zauzima ovaj deo naše teksture. Ako mi pravimo nešto naše, mi direktno vidimo da ovde ima jedno veliko prosecanje, koje se sa ove strane uopšte ne vidi. Tako da mi uvek pokušavamo da ta prosecavanja stavimo tu gde se ne vide. Dakle, ajmo sledeći. Ajmo cone. To je ovaj konus. On isto ima. Ovde je ovaj kružni deo ok, zato što se ovo sve sliva u jednu tačku. Kako ovo unwrapujemo, to je mnogo lako. Stisamo na ovu površinu, Ctrl E, Mark Sim i već smo gotovi. Apsolutno nema nikakvih problema kada idemo na našu teksturu. Ovde nema nikakvih problema sa strane, ovde nema nikakvih problema dole, sve je kako treba. Međutim, gde biste vi to koristili? Naprimer, ajmo ovako, vi imate plane neki i vi njega ekstrudujete, skalirate vrh, samo da vratim ovo na Individual Origins, skalirate vrh na 0 da biste vi imali četvorostranu piramidu. I sada mi ako idemo ovde na našu tačku, mi nju možemo da izvučemo i to je uvek jako ružno. Loša topologija, imat ćete problema, zato uvek idemo na selektujemo sve, F3, Merge by Distance i to znači da mi imamo samo jednu tačku ovde, zato što su ostatak tačaka suštinski nebitne, zato što se svi nalaze na istoj koordinati. Međutim, kako ćemo mi to sada da uradimo da to izgleda dobro? Selektujemo ćemo sve ove stranice ovde dole, znači celu ovu površinu, Ctrl E, Mark Sim. Sada mi vidimo da ovde imamo naše stranice koje ne izgledaju dobro i mi tu možemo da dodamo samo još jedan sim i to je već dobro. Mi sad imamo ovde naše trouglove i oni se sve slivaju u ovaj sim. Kada sada dodam materijal, mi vidimo ovde se sliva u ovu stranu, ovde se sliva u ovu stranu, bez ikakvih prosecanja, ali ovde već vidimo da imamo neki problem. Pogotovo kada ponovo skaliramo ovo. Ili rotiramo, vidimo da ovde ima neko prosecanje. Zato uvek sa suprotne strane od koje će kamera gledati. Dakle, ajmo neki malo kompleksniji objekat. Vratit ćemo naš cube. Sada ću izvući neke stvari. Primjer, ovako. Kako ćemo to UV unwrapovati? Ovde se nama sve prikaže kao pre što je bilo, međutim mi nemamo neke
neke fleksibilnosti. Kada stisnemo ovdje, vidimo da se skoro ništa ne prikazuje kako treba. Ove naše osnovne strane su ok, ali kada stisnemo ovdje, ništa se ovdje ne pojavljuje. Dakle, kako ćemo? Ponovo isto kao sa kockom, seći ćemo ovuda, Ctrl E, Mark Sim, tu gdje smo to uradili, postaje crveno, ponovo ćemo napraviti ovaj C, Ctrl I, Mark Sim, i mi smo stavili ovdje jedan više nego što treba, znači Clear Sim, i to izgleda dobro. Dakle, ajmo dalje. Ovakav prelaz ne možemo da uradimo, znači selektujemo sve ivice, Mark Sim, i sada vidimo da smo mi ovaj gornji deo separisali od ovog ostatka. Mi vidimo ovdje naš otvor, evo ga, ovaj otvor tu, gdje se završava ovaj stub, to je taj otvor. Imamo našu veliku površinu, ona je ovdje, našu površinu koja je povezana s time, ona je ovdje. Kada kliknemo na nju, to je to. Sa strane, ova i ova, isto se vidi tu. I sada imamo ostatak. Ostatak koji će biti relativno teško uraditi. I da, imamo ovaj naš krajnji deo oko otvora i ovu zadnju površinu. Dakle, ajmo ostatak. To će sad biti malo teže. Mi ćemo morati ponovo ovdje da selektujemo apsolutno sve, Ctrl I, Mark Sim, i morat ćemo ovdje jednu stranu barem da selektujemo Mark Sim i onda dobijemo ovako uspravnu liniju. Sada ćemo kao malo pre sa kockom, ovako, i onda ovaj C sa strane, Ctrl I, Mark Sim, i to je to. Sada bismo mogli teoretski, ako bi hoćemo da na ovom bude piramida ponovo, E, S, 0, Ctrl 3, Merge by Distance. Mi ovu piramidu ponovo nemamo na našoj slici, znači idemo u Unwrap, vidimo da ovdje ponovo imamo distorciju, onda dodajemo samo ovdje još jedan Sim, znači da bude skroz okolo, i ovdje još jedan, ne Edge Split, nego Mark Sim. I evo ga, imamo relativno kompleksan objekat koji smo dobro isekli. Mi ovdje sad možemo da dodamo još koliko god hoćemo geometrije i mi ćemo to uvek moći na isti način da uradimo kao i pre. Ovako. Ovako. I evo ga. Eksperimentišite i probajte da unwrapujete što više moguće kako biste dobili osjećaj za takve stvari i vidite kako ćete rezultate dobiti. Ja sam ubacio ovu moju teksturu i sa svih strana izgleda super. Nema distorcija, imamo nekoliko simova, na primjer ovdje nemamo, ovdje prelazi iz jednog u drugi, iz jedne strane u drugu, ali ovdje ovuda tekstura ide ovuda, a ovdje ide ovuda, znači kako bismo to uradili. Na primjer, ja sad hoću da ovaj deo ide ovuda, a ne ovuda. Onda ću ga ja selektovati, sada samo ne znam gdje mi se to nalazi, ovdje, tako da ću kliknuti samo ovuda. Onda ću ga rotirati ovdje, a ne ovdje. Znači, rotirat ću ga u UV tabu, ne ovdje u ovom tabu. Rotirat ću ga za 90 stepeni, R90, i onda imam drvo koje ide u ovu stranu. Tako možete sa svim. Primjer, ja sad neću da ovo ide na gore, nego hoću da mi ide u stranu. Idem ovdje, R90. Samo gledam da mi se ne poklapaju neke dve stvari. I evo ga, sad mi ide u stranu. Možemo da napravimo da se ovo ovdje završava, tako što uzimamo ovo i
pomeramo ga na dole, koliko god da treba, i evo ga. I tako možete da teksturišete vaš deo kako se god vama svidelo. Možete da pomerate ova ostrva koliko god hoćete, levo, desno. Naprimjer, ja sad hoću da ova linija bude ovdje na ivici, onda ću ići ovdje G za grab, onda po X osi ću ga polako pomeriti sa shiftom, imam više kontrole, ide malo sporije, stavit ću ga ovdje i onda toga više nema. Eksperimentišite, uradite što više, komentarišite ako nešto niste razumjeli ili mi pišete na Discordu, napisat ću svoje ime dole u deskripciji, pa mi vi pišete ako imate problem. Dakle, to je to i mi se vidimo u sljedećem tutorialu. Ćao!